Dobar dan, dobrodošli na konferenciju Srpske napredne stranke ovde u Žitorađi. Pored kanalizacione, vodovodne i putne infrastrukture školstva, mi smo stavili akcenat na unapređenje zdravstva ovde na teritoriji opštine Žitorađa. Pa će se i današnja konferencija bazirati na to šta smo sve učinili za naše građane, odnosno pacijente, i kako se trudimo da olakšamo posao našim zdravstvenim radnicima. Na prvom mestu želim da kažem da stanje koje smo zatekli u Domu zdravlja nije bilo baš sjajno. Konkretno imamo neugovorene radnike koje finansiramo preko raznih projekata i tu opština Žitorađa košta oko 10 miliona dinara na godišnjem nivou. Takođe smo od dolaska na vlast Srpske napredne stranke ovde na lokalu, kupili smo jedan putnički auto marke Fiat Panda za potrebe patronažne službe. To je koštalo oko 1 milion dinara. Nakon toga smo uzeli sanitetsko vozilo sa najsavremenijom medicinskom opremom u njemu i to je koštalo opštinu Žitorađa nešto više od 6 miliona dinara. Radili smo takođe i na spoljnom izgledu zgrade Doma zdravlja. Sređivali smo fasadu, zamenili kompletnu stolariju na upravnoj zgradi, to je koštalo oko 500.000 dinara. 400.000 dinara smo izdvojili za izgradnju platoa ispred upravne zgrade. Sada trenutno se rade i staze u dvorištu Doma zdravlja. Kompletan nameštaj u opštoj medicini i ginekologiji, takođe i na pedijatriji, zamenili smo. To nas je koštalo nešto više od 1.200.000 dinara, a želim da kažem da to nije zamenjeno možda 20-30 godina unazad. U saradnji sa vladom Japana došli smo do najsavremenijeg ultrazvuka koji je namenjen za ginekologiju i u sklopu tog projekta su išla i 3 EKG-a. Tu je vrednost nešto više od 5 miliona dinara. Takođe smo iz sopstvenih sredstava adaptirali i sanirali rengen salu. To nas je koštalo oko 4,5 miliona dinara. Ugradili smo alarmne sisteme i panik taster i želim da kažem da to sada rade i beogradski domovi zdravlja. To je, izvolite. Da li ćete nastaviti u narednoj godini pomaganje i opšte opremanje Doma zdravlja u Žitorađu? Naravno, kao što smo... I šta je u planu? Kao što smo obećali, u narednoj godini planiramo još jedan putnički auto za Dom zdravlja i nastavak zamene tog inventara, jer nije to kompletno to šta smo zamenili. I pitanje za direktora Doma zdravlja, gospodina Stankovića, koliko će značiti nabavka ove opreme za Dom zdravlja uopšte? Znači će puno i dosta, jer će naši pacijenti koji su na teritoriji opštine Žitorađa imati savremenu opremu i bit će zbrinuti po najvišim evropskim standardima.